Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Komplimente i uvrede sveta treba jednako primiti. Neka vas prve ne vesele, a druge ne vređaju. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. Ovo je emisija o književnosti, našem velikom naučniku Mihajlu Pupinu, domaćoj radinosti i uživamo u dobroj muzici. Sreća pomaže hrabrima. Dobrodošli na naše novo druženje. Muzičari za vaša veselja. Lik i delo Mihajla Pupina. Mito prokletoj Jerini. Državni vicešampion u karvingu. Organska proizvodnja Fitokolaž. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Ja sam Mladen Kecman, dugogodišnji reprezentativac Srbije u rvanju. Gledajte emisiju U ritmu grada. Pogledali ste, poštovani gledalci, ko su moji vaši gosti. Krećemo sa muzikom. Dačo Stanović, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas naše, Bane. Kako smo rekli, Starčevo kod Pančeva. Starčevo kod Pančeva. Dobro, mi smo se već družili pre nekoliko meseci i najavili smo novu pesmu. Dakle. I uradio si pesmu. Uradio. Bio si vredan. Jesam, obećao i eto. Dobro, da kažemo, Što da me mrziš? Što da me mrziš se zove, da. Kako si se odlučio recimo za tu pesmu? Pretpostavljam da ti je Mlađa ponudio mnogo više, 10-15. Pa ja i Mlađa smo jako velike kolege i drugari prvenstveno. On piše i pesme i to, ponudio mi više pesama naravno. Ali na prvo slušanje sam odabrao da bude Što da me mrziš. On ti to i peva i otprilike sve na klavijaturama i onda ti slušaš i kažeš ovo hoću, ovu neću. Zvao, rekao Dačo, dođi samo od peva. Mi u pozadini našeg razgovora i slušamo pesmu, imali nekih reakcija, što kažu kolege? Za sada ide stvarno super, znači na mojim nastupima gdje god idem, pevam je i sami traže, tako da baš je... Kažeš, Rajo, ovo je moja nova pesma. Tako je. Jel očekujemo možda neke spote, mislim sve je to skupo, sve je to nimalo jeftino. Juče sam baš pričao sa kolegama, mislim da će spot biti sniman u Makedoniji. Na Okrutskom jezeru, pa ćemo da vidimo, ne znam sad trenutno kada, dobro. Ali ja ću vama da javim, pa ću... Naravno, da emitujemo spot, da. A kaži mi, zašto baš Makedonija, ko predlaže produkcija koja ja snima spot? Ja sam predlažio, sviđa Vezan si nešto sa... Da. Sviđa mi se ambijent tamo, Okrutsko jezero je, a i nisam bio dugo, pa imam tamo drugare koji se bave time, pa da iskoristim priliku. 28 ti je godina, 29, stariji si, ali ništa ne mari. 10 godina već si u muzici radiš. Jesam, 10 godina sam u muzici, radim svoje drugo i za sad nastavljam to. Da pozovemo mi Mugije da nam se pridruži pa da mi zapevamo. Naravno. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, ma gde da pođe, misli me tebi vode. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode,
a gde da pođe, misli me tebi vode. I umreti mogu ako me ne voliš, i ozdraviti ako me poljubiš. I umreti mogu ako me ne voliš, i ozdraviti ako me poljubiš. I vrela noć, svirao stari, dobri rock'n'roll. Ti i ja, dva mjesečara, dva bagrema bela, tek procvala mjesečina. Kod duka žun, ti dovoljno mlada, ja dovoljno lud. Mjesečina, kod duka žun, i dovoljno žena, prvi je put. Više ni jedno ja ne prepoznajem, a ja gospodar sitnica. Trudim se da baš ništa ne saznajem, što si tuđa, što me vara sa svima. To što svako može tebe da ima, a ja šutim, ja te poklanjam njima. I tako do veka, a ja samo ruke podignem, na tvoj pogled ja se predajem. Ne znam ja da muški poginem, i zato bez tebe ostajem. A ja samo ruke podignem, i zastavu belu okačim, na sred sobe da te ne vide, dok se ti za drugog oblačiš. To je repertoar koji ti inače voliš da pevaš. Prošli put je Marko bio sa tobom, sada je Mugi. To su drugari sa kojima ti radiš. Drugari sa kojima radim stvarno dugo. Ja sam Markom sa nekih možda 4-5 godina. Sa Mugijem, evo sad će još malo pa 7. Sarađujemo zajedno. Naravno, svako ima svoje svirke, ali uglavnom gledamo da radimo zajedno. Pa neka smo i ja i Marko i Mugi u kombinaciji što se tiče svirke. Tako da. Gdje se dalje rade? Veselje? Naravno, uvijek. Veselja. Ima li nešto planirano u narednom periodu? Pa ima, sad čekam neki poziv, trebalo bi da budem sljedećeg mjeseca u Innsbrucku. Biću tamo mjesec dana, ali sad još uvijek čekam te poziv. Bolje se zarađuje pa u inostranstvu? Pa u principu je isto tamo, i kad zaradiš potroši se, naravno. Izađe se malo, pošto si već u nekom drugom gradu. Pa dobro, nešto se i uštedi, nešto se i donese. Da, ali u principu sve to isto. Nema trošenja, kako trošenje, mora da se donese. Pa kako, Bane, mlad dečko, pa moram da izađem nekaj, je li tako? Pa dobro, da izađeš, ali ne toliko da se potroši, tamo je sve skupo. Pa dobro, nije... Kada bude, preko dana se družite, pa noću se radi, kako to ide tamo? Pa uglavnom, tamo kada radim, radi se do 12.01, ali ima tamo lokala koje počinju da rade od 12.01, pa mi posle naše svirke idemo da obiđemo kolege u drugim lokalima. A tako. Do jedan se samo svira, odnosno neki, a jel ti nekad pevaš od jedan pa do jutra? Dešava se, zavisi gde od. Jel samo naši ljudi dolaze ili stranci? Samo naši ljudi, naravno, samo naši. Recimo Nemci ne dolaze, ništa ne razumeju ili? Pa naravno, pa kako? Pa dobro, možda imaju i drugare Srbe, pa slušaju nekad negrošu naše muzike. Da, ali ne zadržavaju se oni dugo, ne razumeju oni naš život, baš toliko. To je, obično su tamo naši ljudi koji su već tamo dugo žive. Šta se svira, šta se peva tamo? Pa isto je kao i kod nas, znači isto klubska svirka, zavisi šta radiš, ako radiš svadbu, zna se kakav repertoar ide.
ali uglavnom ponekad i mladenci daju spisak pesama koje bi oni voljeli da čuju na svojoj svadbi, pa eto tako. Znači, uglavnom je kafići, zna se. Ovo, se desi u jednom trenutku, ti stane mozak, pa ne možeš setiš. Uvek se desi, naravno, pesme koju pevaš po 15 je, godina, pa se setiš. Jel si u telefonu ili si u svesci, šta imaš? Pa za sad samo telefon, kao ako baš zatreba, ali uglavnom gledam da ne bude ni telefon ni sveska. Da. Mladenci nađu neku pesmu koja pa to se koja desi, baš da onda kaže iz Naftalina. Da. Hvala Bogu što postoji Google. Postoji Google, da. Dačo, hvala što si bio moj gost. Hvala vama što ste. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdrav i Marka, pozdravljamo i Mugija. I nadam se spotu, pa da malo prezentujemo gledaocima i da uživamo uz Skadarsko jezero. Hvala i tebe. I pesmu Što da me mrziš. Kad si tako dobar, Što da me mrziš. Pa jest, tako. Hvala ti lepo. Hvala vam, Bale. Sva moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji, dajte njoj. Mislio sam na dan dva, sad se izdaleka vidi da je ona gde sam ja. Sa moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji, dajte njoj. Sa moja pesma je od bola, a ta je pesma život moj. I ove čaše oko stola, drugovi moji, dajte njoj. Ove godine ni druge usne pomogle, dugo u mojim grudima ti si mesto srca pucala. Ne umem da te ne volim, ni duši svojoj da te zabrani. Nikad više nek te ne vidi, samo noćas da si sa mnom ti. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Dođi ja te molim, želja sam te danima. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju volim, moja jedina. Ne mogu, ne mogu, ne mogu bez tebe ja. Zauvek budi pored mene, željo moja najveća. Samo ti, samo ti, samo ti si ta koju voli, moja jedina. Da se smirim probao sam i da skućim srce svoje, smejao se, radovao bezbroj puta lažnoj sreći. Onda reši da pobegnem od sudbine puste svoje, al ne zna dok ta sudbini ne mogu uteći. Da se smirim probao sam i da skućim srce svoje, smejao se, radovao bezbroj puta lažnoj sreći. Onda reši da pobegnem od sudbine puste svoje, al ne zna dok ta sudbini ne mogu uteći. Pojela me prvom rosom, opijala bujnom kosom, budila
Ljubav me uspavakom noćima mi jutra plela, ali onda ode šergo moja esma, cigačica moja bela. Pojela me prvom rosom, opijala bujno kosom, ljudila me uspavakom noćima mi jutra plela, ali onda ode šergo moja esma, cigančica moja bela, cigančica moja bela. Ja sam Vladimir Stanković, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, Aleksandra Ninković-Tašić, predsednica obrazovno-istraživačkog društva Mihajlo Pupin, moja i vaša gošća, autorka izložbe posvećene Mihajlu Pupinu, Istorijski muzej Srbije, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Svuda ste aktuelni i svuda vas vidim na svim televizijama i drago mi je. Da meni ste, je drago. Da ste malo u Staroj Pazovi, nikada niste bili. Imali šanse da se malo izložba premesti u Staru Pazovu? Sad ćemo videti. Jeste planirali o tome? Velika je postavka, ali ja bih želela da se svakako... Interesovanje bih rekao da je veliko. Interesovanje je ogromno i treba izložba da putuje. I treba barem njeni delovi da obiđu čitavu Srbiju i da pokažu koliko je živa snaga Mihajla Pupina, bez obzira što smo spavali čitav jedan vek. Jesmo, da, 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 da. Baš nepravda prema prema Pupinu, ali zato je tu i ovaj istorijski muzej i svi oni, ali oni koji ne mogu, koji su daleko, bilo bi lepo da Absolutno. Mogu da pogledaju, jako zanimljivo. Evo i prvi i drugi put i trajeće sigurno do 1. decembra. Ko može, videće istinitu priču o Mihajlu Pupinu i kako je moguće da genijalni um savlada još veće srce nego što je taj um, ali način, znate, to je muzeologija budućnosti. Vi se ljuljate i tražite zvezde, vi se javljate i razgovarate sa Mihajlom Pupinom, vidite i čujete i njegovu majku i njegove prijatelje i njega iz mladih dana. Živa je izložba. Pošto smo spavali toliko dugo i ništa o Pupinu nismo znali, e sada, kada saznajemo, to mora biti nešto što neće ostaviti mali trag u čoveku. Da mu se odužimo barem na neki način. Na neki način. Ove godine beležimo i 81. godinu od smrti Mihajla Pupina, ali i 101. godinu od grupe patenata. Jeste, Mihajla Pupina, kojima je otvorio polje telekomunikacija. To su oni patenti bez kojih ne bismo imali moderne telekomunikacije. Danas niko ne zna da i u mobilnom telefonu se kriju dva patenta Mihajla Pupina, dva njegova izuma, da je čitava moderna civilizacija, često za Nikolu Teslu kažemo da je čovek van svog vremena, ali apsolutno uz njega stoji bezvremeni Mihajlo Idvorski Pupin. Kako ste vi zavoleli Mihajla Pupina? Ne verujem da je slučajnost moguća, ali dobila sam u porodičnu arhivu, jednu veliku monografiju manastira Dečani u porodično nasleđe. Okrenem prvu stranu, prve od nekoliko knjiga i na toj prvoj strani velika fotografija Mihajla Pupina i piše štampano iz fonda Mihajla I. Pupina, Srpska kraljevska akademija, otkuda lice naučnika na monografiji koja brine o kulturnom nasleđu, tako počinje interesovanje, a ljubav se razvija u dodiru sa dobrim delima Mihajla Pupina. Može se reći prava strast, neverovatnost. Kako je moguće da tolike hiljade dobrih dela zaboravimo? A davao je svima kojima je pomoć bila potrebna. Mihajlo Pupin je obeležio tehnološku revoluciju, a nekako je počelo Pančevo, Prag, Amerika. Yes. Počelo je banatski. Počelo je iz Banata, iz njegovog rodnog Idvora i preko Pančeva, preko Praga stiže do svoje druge domovine, do Amerike. Mihajlo Pupin je zapisao: po rođenju ja sam Srbin, ali po znanju ja sam Amerikanac. I za to, malo da ga vrate. Oni su bili spremni da ga vrate, jer on je došao bez imanja, bez imovine, bez znanja engleskog jezika i bez novca. Nešto malo je nemački znao. Nemački je znao. Golobrat momak i švajcarac, carinik ga zaustavlja, spreman da ga okrene nazad iz pravca iz kog je došao, i Mihajlo Pupin kaže:
ali on poznaje i Abrahama Lincolna, i Benjamina Franklina, i Harriet Beecher Stowe, koja je napisala Čičatominu kolibu. Svi su se nasmeli, ali taj čovek je rekao, ajde da ovom momku damo šansu. Kad imaš tako dobre prijatelje, ti probaj. I ta proba je učinila jedno od najvećih bogatstava u nauci, u istoriji nauke, stvorila jednog od najuglednijih, najuticajnijih naučnika, a ono zbog čega mi ne smemo da ga zaboravimo i zbog čega ću ja uvek uzviknuti Pupinovo ime kad se ukaže prilika, to je zato što je on bio jedan čovek. Ja ne mogu sličnog da nađem koji je sve, ali sve što je stekao, vratio svom narodu i ostavio svom narodu. Da dejstvuje, da popravlja i ispravlja nedostatke teških vremena koja su pratila Pupinov život početkom 20. veka. Desilo se da je Pupin otišao i to je, te hteo je sve svoje imanje da poklone ili tako, i oni njemu kažu, ako sada sve to poklonite, propašćete. Da, ali on, odgovara, ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. On ne samo što je sve davao, u jednom trenutku tokom Prvog svetskog rata bio je spreman da sve založi što ima i pitao je poznatog američkog makara da li je dovoljno da kraljevina Srbija podigne ratni kredit. On mu je rekao to što ste vi sada rekli da jeste, ali da će on sigurno propasti. I sad zamislite snagu čoveka koji se nasmeje i kaže, ali ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. I ta odlučnost pratila je čitav život, svako delo Mihajla Pupina. Ja kada pomislim na njega, bez obzira na 36 patenata, bez obzira na Nobelovce, njegove studente, bez obzira što je sedeo u osnivačkom odboru NASA i bio njen prvi predsednik i tako tri tačke, mogla bih da nabraja mesta ugleda i časti, mene ostavi uvek bez daha kada pomislim da je vraćao dugove manastirske, da je brinuo o devojkama koje su bile odgajane sa samohranim majkama i nisu imale miraze i spreme da se udaju. Pomislim da je podelio 20.000 školskih stipendija, da je slao mobilne bolnice, medicinski mobilijar. Pomislim, ali ovo je samo početak liste od više hiljada darova Mihajla Pupina. Lečio je institucije, lečio je pojedince, lečio je i humanitarno, i obrazovno, i kulturno, čitavo jedno društvo. I neverovatno je da smo mi to sve uspeli da nekako sklonimo, da naš pogled sklonimo sa takvog dobrog uzora. Zašto se to desilo? Znate kako, evo i ova knjiga koja je ovde sa nama je pravo čudo da je pred nama, zato što je u punoj snazi Pupinovih reči. Posle Drugog svetskog rata, kao da je neka velika gumica brisala deo po deo Mihajla Pupina, čak iz njegove autobiografije otrgnuti su neki delovi. Zamislite da nedostaje divan deo Svetog Save. To je neko namerno radio. Pa namerno, pa to ne može slučajno da se uradi. Ali idete dalje. Ja kada sam skupljala njegovu građu, ja još uvek skupljam, to je posao, decenije malo za tako veliki posao, vrlo brzo sam stekla utisak da je neko to sve cepkao i na sve četiri strane sveta razbijeno. Znate koliko je bilo teško napraviti mozaik, sliku, lik Mihajla Pupina? Dobijate kockice, kockice, onda ne godinama, kroz hiljade dokumenata, čine krug njegovih doprinosa. Pupin 12. marta kreće za Ameriku, ali 12. marta i umire. Jest. Zamislite simboliku tog datuma i ja volim da se svako seti bar tog 12. marta Mihajla Pupina. Jedan njegov prijatelj je vodio svoju decu, sin tog čoveka još uvek među nama, ima skoro 90 godina, vodio ih je da zapale sveću u svaku crkvu za koju on zna da ju je pomogao, da je njenu izgradnju ili ikonostas ili zvono pomogao Mihajlo Pupin, jer znate da oni put i posle nekoliko nedelja nisu uspeli da dovrše. I ja volim da se barem nekih datuma, ako ništa drugo, setimo i pomislimo na čoveka koji je toliko dao za pravo, pravdu, slobodu ovog naroda, ali mi to ne umemo ni da prepoznamo, ni da vrednujemo. 12. mart, smatra Pupin, je novo poglavlje u njegovom životu kada je u pitanju onaj 12. mart kojim je krenuo brodom Vestfalija da osvoji novi svet. Znate li da nije imao ništa sem košulje, jednog odela, možda je imao dve, tri košulje, ništa. I bio je na palubi, to je najjeftinija karta.
12. mart duvaju prekookeanski vetrovi, on je spreman da se smrzne prve noći, pronalazi brodski dimnjak, grli brodski dimnjak svake noći tokom više nedelja puta i piše u svojoj autobiografiji: ali ja sam znao, moja majka se sigurno moli za mene, dragome Bogu, a on će sigurno uslišiti njene molitve. Tako da trebamo da se setimo 12. marta u još jednom slučaju, poslednji intervju koji daje Mihajlo Pupin u New York Timesu pre smrti. Poslednji, a ima ih ne na stotine, opet na hiljade, nosi naziv "Naučnik nam objašnjava kako kraj ovog života nije i kraj našeg puta." I on pokazuje kako postoje duhovne realnosti. Tako da je pred taj 12. mart, kada je krenuo u tu duhovnu realnost, isto krenuo, nadam se i verujem, u jedno poglavlje koje nama ostaje nepoznato, kao što je 12. marta, kada je živeo, kada je bio mlad, čovek krenuo takođe u nepoznato i grlio s dubokom verom taj brodski dimnjak. Pupin nam napominje da religija i nauka ne mogu da se razdvoje. I u tom intervju i na mnogim mestima piše novu reformaciju. To bih toplo preporučila svakoj mladoj osobi koja želi da se bavi naukom. Pupin objašnjava da ga je nauka učinila i da je njegovu veru učinila jačom i govori da nema, bez pogleda ka zvezdama i bez nebeskog svoda, nema nauke. On kaže, nema nadahnuća, nema ničega, piše Pupin, nema čak ni dobrog čoveka. Onaj ko u detinjstvu ne okrene pogled ka zvezdama, taj ostaje uskraćen i za maštu i za ličnost. Bio je daleko od Srbije, bio je daleko od svog idvora, ali nekako u mislima je stalno imao Srbiju. Stalno. To je neverovatno. Ja sam se često pitala kako je to moguće. Ja još uvek ne umem da vam kažem koji je to ključ. Kako on može da piše idvorskom parohu, da mu, pored svega što šalje, ali svake godine, piše da šalje i novac za zlatne listiće, da onaj bakarni krst na crkvi presvuku u zlato, da kad sunce cija, čovek pogleda, oseti živu veru u sebi. Kako i odakle mu snaga da brine da li je đakon koji zaliva cveće dobio novac koji mu je poslao, pa da pravi u isto vreme i najveći legat koji jedan čovek ostavlja jednom narodu, da kupuje najlepša dela srpskog slikarstva, da plaća izradu preko 30 monumentalnih knjiga koje su danas zaboravljene, a mi bolje nemamo, o srpskim starinama, o manastirima, o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Nama bi trebalo još sati i sati da pričamo o svemu. Predlažemo da gledaoci dođu do Beograda pogledaju jako zanimljivu, interesantnu izložbu koja bih rekao neviđena na ovim prostorima. Ja duboko verujem da je tako. Biće iznenađeni od prvog koraka na toj izložbi kada otvore jednu čudesnu knjigu. A ja se nadam da će se i vaši gledalci javiti. Evo, ja ću vama ostaviti ove dve žive Pupinove reči da svedoče i jače i bolje o svemu ovom o čemu sam ja govorila. Poslušite se Bioshop. Hvala, hvala. Razne slatke i slane džakonije. I prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala puno. Hvala puno. Hvala što ste bili moje gošće. Hvala vam. Vi gledate Ritam Pazove. Ja sam Tanja Rađenović. Ostanite uz nas. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Ljiljana Šarac, moja i vaša gošća. Predstavit ćemo novu knjigu, Mit o prokletoj Jerini, koji je njen najveći greh. I ako niste bili u Smederevu, predlažem da dođete i posetite Smederevsku tvrđavu. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Kako ste? Odlično, hvala na pitanju. Jeste bili skoro u Smederevu? Pa jesam. Svom rodnom gradu? Jeste, bila je Smederevska jesen ovih dana, pa je prosto prirodno da posetim rodni grad i rodbinu, ali i to mesto dešavanja. Profesorog ste srpskog, pa je nekako logično da ćete nešto napisati dobro. Ovo je vaša prva, ali da pomenemo da je izašla i druga knjiga. Tako je. Koja će se pojaviti na sajmu knjiga. Jeste. Pretpostavljam. Jeste. Ona je imala svoje vatreno krštenje ovog leta, ali je sajam knjiga mesto gde će ona prosto da ugleda svet šire i da bude potpisivanje i promocija. Zašto je Jerina prokleta? Iako je bila i mlada i talentovana i uspešna, duša i strankinja. Istorijske okolnosti su bile takve da je Jerina trebalo da ponese taj
ružni i pogrdni epitet, da ne bi sam Đurađ Branković to bio, jer srpski narod svome oprašta, a stranome pamti. Vreme kada je došla u Srbiju Irina Branković, odnosno kantakuzina Uda i Branković, su bila smutna, stresna vremena za Srbe, jer su sve srpske prestonice bile ili vraćene Ugrima ili prosto osvojene. I srpski narod se našao na vetrometini, istoričari kažu, između ugarskog i turskog čekića i nakovnja. I bilo je ili da se asimiluju, prognaju stope, raskuće i raspu po belom svetu, ili da se gradi novo utvrđenje. Smederevo i Smederevska tvrđava su mali grad sagrađeni za nepune dve godine. 15. vek je tako. 1428. do 1430. Veliki grad se gradi još 9 godina, znači najveća ravničarska tvrđava je u 15. veku sagrađena za 11 godina i dala tačku oslonca i uporišta srpskom narodu. Narod nije na to gledao tako u to vreme, on je gledao na to sa svoje subjektivne tačke gledišta, bilo im je teško da žive, rade, taj njihov rad i kuluk nije imao materijalnu nadoknadu. Bili su besni na svoje velmože, a naravno da su tu svoju ljutnju usmerili ka strankinji Irini, koja je prvo bila neshvaćena zato što je bila vrlo napredna, drugo često je govorila grčki na tim zidinama, treće svakog dana je obilazila majstore jer ona je svoj posao i odgovornost smatrala ozbiljno i ozbiljno se bavila politikom u to vreme i pomagala svom suprugu koji je cenio njeno mišljenje. Sve to je bilo vrlo strano i neobično i tada, verujem, i danas mnogima, tako da je sav bes srpski narod usmerio na nju. Moram priznati da moramo to prezime Brankovića da pogledamo iz drugog ugla. Njen svekar je Vuk Branković, a znamo kakav sud i tada, a i danas narod ima o Vuku Brankoviću, tako da mislim da su to sve senke koje su pale na našu nesrećnu despoticu. Ona je bila izuzetna žena, vredna, obrazovana, bogata, poštovana, ali ipak je nešto srpski narod baš nije volao. Znate kako, njeno ime znači mir i spokoj. I latinska poslovica kaže nomen est omen, ime je znak. I po tome njena sudbina bi trebalo da bude jednostavna, mirna. Njen život je bio sve samo ne to. Prosto je bio stalno iskušenje. Ona se udala vrlo mlada, sa 14 godina, tako je. I ona je druga žena, Đurđu Brankoviću, on je imao brak i on je 23 godine bio stariji od nje, imao je decu iz prvog braka, imao je svoju poziciju na srpskom dvoru, njemu je ovaj despot Stefan Lazarević bio ujak i po toj liniji je despotstvo i predato Đurđu Brankoviću, jer prvi prethodni despot nije imao svoje naslednike. Tako da je ona došla sa vizantijskog dvora na grubi balkanski krš i trebalo je da se tako mlada prilagodi i uklopi. I u mnogo čemu je ona uspela, ona je prosto prigrlila Srbe, prihvatila srpski mentalitet i pokušala da učini sve da srpskom narodu, ali i njenoj porodici bude bolje. Ona je srpskom dvoru podarila petoro dece, ona je svoje obrazovanje proširila na dvor, vizantijske običaje unela, jer nije bila prvakinja u tome i supruga despota Stefana Lazarevića je bila vizantinka, pa je taj vizantizam prenela na srpski dvor, jer ona je to samo nastavila. Tako da je kultura, uzdizanje, umetnost, biblioteka, muzika, sve našlo mesto u Smederevu i dvoru Đurđa Brankovića. Je tačno da je i sin otrovao po nekim istorijskim činjenicama? Neki istorijski izvori kažu da je najmlađi sin Lazar, najvoljenije najmlađe dete, diglo ruku na svoju majku, da li lično ili preko svojih ispruženih ruku, ali na Ostrovici, na jednom uzvišenju ispod rudnika, u vojnoj tvrđavi, njoj su sipali otrov u salatu, kažu. Ja sam u svom romanu rekla da su to jagode, nekako milirski je zvučalo. Mislim da je to opravdano i da sme da se takav prekršaj napravi, ali definitivno po njegovom naređenju majka je otrovana, jer ona je još uvek bila u punoj snazi. Vaš junak sanja Jerinu i ona ga moli da ode na jedno mesto i pomogne jej. Tako je. Priča ima dva paralelna toka. Jedan prati
Irinu Branković od njenog dolaska u Srbiju i njeno mesto na dvoru. Tako da sam ja bukvalno jednu skrivenu kameru ugradila u taj srednji vek i taj porodični život srpskih vladara, jer kad pratite jednu vladarsku porodicu, vi obično pratite mušku lozu, ratove, bitke, politička stanja, a malo znamo o njihovom privatnom životu. Te to bila prilika da se ispriča priča iz jednog drugog ugla. A druga paralelna priča prati Damjana Šajnovića, savremenog junaka 21. veka, jednog Novosađanina koji je prešao da živi u Cirih, gde je izgubio suprugu i nerođeno dete, gde je potpuno potonuo, izgubio svaki smisao života i čeka smrt. Mladim ljudima smrt ne dolazi na dugme i prosto ga život čupa iz tih tamnih misli tako što mu šalje neobične snove. U snovima se pojavljuje jedna srednjovekovna dama, miris jasmina, jedna plava marama koja leprša na vetru i kroz on će napraviti inverziju i umjesto dana želiti da dočeka noć, da sanja nove snove, gde saznaje da sanja Irinu Branković, koja ga poziva da joj pomogne, da krene u potragu za njenim grobom, jer istorija zaista tvrdi da se ne zna gde je grob izgubilo se, pošto je to podno rudnika ona sahranjena, a to je baš bila trasa kuda su vojske najčešće prolazile, pljačkale, palile, uništavale, te se grobno mesto ne zna. A pošto je moderan trend u Evropi, svetu, pa i kod nas, da postoje lovci na blago koji kreću sa sve aparaturama i tragaju za grobovima neskrnavljenim, pa onda ih otvaraju, pljačkaju blago i iznose preko granice i basnoslovno prodaju. Na tragu su Irininom grobu i ona moli Damjana u 21. veku, koja je bio njena ljubav u 15. da joj pomogne i da nađe njen grob pre njih. Gde možemo da kupimo knjigu, da pomenemo izdavača? Knjigu je izdao Eurobook. To je jedna fina izdavačka kuća koja daje šansu piscima koji počinju tek svoj put. Knjiga može da se nađe u Delfi knjižarama, Vulkanovim knjižarama, u Dimitrija Tucovića, gde Eurobook ima svoje prodajno mesto. Biće na sajmu, može na web stranici da se poruči Eurobooka i zapravo je ona svoj put i pohod u svet imala prošlog sajma. A onda ubrzo se našla na listi knjiga za Ninovu nagradu, što ju je dodatno preporučilo čitaocima. Tako da mislim da svojom pričom, svojim značajem i svojim vraćanjem srpskim korenima i istoriji, ona pruža priliku da joj poklonimo povjerenje i uzmemo ju u ruke. Čitaoci i kritika kažu da bilo lepo da se je ekranizuje vaša knjiga. Tako je, vrlo je filmična. Filmična. Slažem se s vama i prosto je raskošna. Mi imamo te srednjovekovne zidine, malo toga treba da ona ugleda svetlost dana i nečija dobra volja bi mogla da napravi jedan spektakl srpski. Poslužite se Bioshop. Sa zadovoljstvom. Slatko hvala i slano. Hvala što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha i kada se bude ekranizovalo, zašto ne? Divno, iz vaših usta Božji uši. A posle sajma da se vidimo i sa novom knjigom. Sa zadovoljstvom. Prijatelji naše emisije, vas pozdravljam. Hvala vam mnogo. Lepo. Prijetno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Moj vaš gost Pavel Hrćan, dolazim iz Kisača kod Novog Sada i gospodin je majstor za carving. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao. Jeste vi uvek vredni, uvek imate taj alat pored sebe kada radite? Naravno, ova tehnika je tajlandska tehnika koja je rezbaranje voća i povrća. I zahteva neki od alata i to nosim sa sobom i tako radim. Učestvovali ste i na brojnim takmičenjima. Da. Je li imate vi uopšte konkurenciju? Pa imamo konkurenciju, ali za sada je još mala konkurencija. Ima nas ukupno 10 u Srbiji koji smo savladali ovu tehniku rezbarenja i imamo neka takmičenja kao poput Kovačice, gde je bilo iz 3 države, 11 učesnika koji smo rezbarili i Lubenicu i Dinju i osvojio sam tamo vice šampion drugo mesto. Bravo. Sa čime sam jako zadovoljan i trudim se od tada da ovo radim i prenosim na mlade kuvare. I da budete prvo mesto? Pa
voleo bi, ali nije ni toliko bitno. Bitno je učestvovati. Tako je. Zadovoljstvo. Evo ovdje imate lubenicu koju ste, pretpostavljam, skoro uradili. Koliko vam je trebalo vremena da uradite ovako nešto? Za ovu rekao lubenicu, bih remek delo. Da, za ovu lubenicu mi je trebalo 2 sata. Od početka do kraja da bi bila jedna celina. Ovo je recimo japanska tehnika, iako sa Tajlanda potiče. Kod Tajlanđana je reljefasta i više je zastupljeno i matematičkih pokreta i drugih elemenata. Dok u japanskoj tehnici mora ličiti cvet na pravi cvet, list na list, to je već japanska tehnika. Dobro, šta je ovo? To je bundeva koja predstavlja kao da je vaza sa punim sa cvetovima, ali sve to povrće. To je krastavac, tikvica, praziluk i tikvica, bundeva. Jel volite uvek sa lubenicom? Jer vidim tu imate i jabuke. I... Na sve voće i povrće se može ova tehnika raditi. A najlepše je na lubenici, pošto ima 3 boje, zastupljeno je i onako je prkosna. Ona se stavlja na trpezu, ovaj, švedskih stolova ili gde se nešto proslavlja, poput svadbi, rođendana, krštenja. I ovaj, najviše mi traži tu lubenicu i onda se tu ovaj, i trudim da svaka ima svoj pečat, da bude unikatna i da bude lepa. Šta carving podrazumeva? Carving podrazumeva rezbarenje. To je sa engleskog jezika, a potiče sa Tajlanda. Stara tehnika je 700 godina. A počelo je tako da na Tajlandu njihovom kralju su priređivali proslavu neku gde su kitili njegove čance, brodove i to. Uvek je bilo sa palminim listovima ili listove koje su imali oko sebe i cvećem, a jedna sluškinja se dosetila na bundevu da napravi cvet i ribu. I od tada njihov kralj je tražio da mu pokažu koja je to žena koja je to izmislio i da od sada prenese to znanje na druge te sluškinje. I tako ovaj to krenulo pre 700 godina. Sada Tajlanđani imaju u 7. razredu redovno kao mi likovno, tako oni imaju carving, rezbarenje. Znači ta zemlja je poznata po rezbarenju. Kada ste vi počeli da se bavite ovim zanimljivim hobijem? Pa ja sam po struci kuvar i ja sam većito bio oko tog voća i povrća i trudio sam se da svako jelo na neki način dekorišem. Počeo sam ovaj sa paradajzom, krompirom, lukom, raznih tih malih stvarčica ili dekoracija, da bi sam kasnije shvatio da može biti i veća poput lubenice, dinje i tako. Znači nekih 6 godina kako sam u carvingu, u ovoj tehnici, a bavim se kuvarstvom već 24 godine. Što nam je sve potrebno? Ovdje imate razne vrste noževa, rekao bih, ili tako? Da, početnici mogu krenuti sa ovako zašiljenim običnim nožićem koji se može i kod nas kupiti, a pravi tajlandski nož je ovaj koji ima sa 2 strane oštrice, od čelika je nekako koji se presavija jer treba zglobom, glavom i sa dušom to se radi. Nema crtanja, nema ničega, samo se kreće sa nožem i dobija se ovako lubenica. Samo su cvetovi taj... Ne, cvetovi mi najviše traže pošto može se za sve prilike, ali kad je svadba u pitanju onda mogu i mladence napraviti. Kad je dečji rođendan onda neke dečje lik motive. Deteta. Da. A sad bih hteo još da se naučim u stvari... Pokušat ću da napravim 3D portrete na lubenice. To je sad u svetu, recimo tamo u Tajlandu i u svetu je to dosta traženo, pa pokušat ću ja tu tehniku da savladam. Nije lako, ali pokušat ću. Koliko interesovanja ste bi vladali za carving? Imamo puno mladih kuvara koji su, recimo ja sam blizu Novog Sada i traže da ih naviknem, da ih naučim ovaj... Rezbaranje povodom toga što hoće da odu iz ove zemlje, recimo na brod ili u neke druge države kao kuvari, pa da bi bili kuvar sa plus nekim znanjem. A carving je u svetu jako tražen. Šta ste krenuli to sada da pravite? Sad isto sam krenuo jedan cvet. Detalj od cvet, kako se počinje, da pokažem
koga to interesuje da vide koliko... Jel treba oko vas da je tišina, jer ste navikli na neku tišinu ili su ljudi oko vas ili kako vam više prije? U zadnje vreme pokušavam to ljudima preneti i ne smeta mi prisustvo ljudi, s tim da u početku normalno da mi je trebala puno tišine da bi se koncentrisao, da bi imao osjećaj u ruci kad držim taj nož, pa kad vadim, pošto svaki detalj jednom se može... To će biti slično kao ovo ovdje? Da, to je sredina. To je sredina, sada radite sredinu. Znači, za sada je lubenica jednolična, ali svojim vremenom kako se budu vadili ti delovi, dobija se kao da je iskočila iz te lubenice taj cvet, list ili tako. I dobija svoje lepe dimenzije. Ovo je sredina. Da li omladina hoće da uči, da li hoće da nešto lepo nauči? Hoće. Puno kuvara, što me iznenadilo, javljaju mi se telefonom kako do mene da dođu. Čuli su da se ovim bavim, da sam imao dosta tih izložbi, da sam bio na više humanitarnih akcija, sam prisustvovao u Novom Sadu, da sam bio na takmičenju i hoće da nauče od mene ovu osnovu. Za tu osnovu treba nekih možda 10 dana po 2 sata od nule, što bi se reklo. Čovjek koji nikad nije držao nož u ruci može da savlada. Ali sa puno ljubave, sa maštom, sa strpljenjem i odvojenim vremenom koje retko ko sada imamo slobodno. Pavel, hvala lepo što ste bili moj gost. Prijatelji, naši emisije vas pozdravljaju. Vi, svi koji su zainteresovani, mogu da posete vašu Facebook stranicu. Naravno. I da vam pišu, da se interesuju i vi ćete im, pretpostavljam, odgovoriti i pomoći koliko možete. Tak, hvala. Đakujem. Đakujem, a ja, prosim. Dragi moji, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Rade Radivojević. Moja sljedeća gošća, poštovani gledalci, Saša Cavrić iz Novih Banovaca, profesorka biologije. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Ne radite svoj posao, ne predajete, ali se zato bavite interesantnim, zanimljivim stvarima, od organske preko heklate, a to su i male bundevice. Jeste, evo da kažemo gledalcima. Mnogo toga radite? Pa, mnogo toga radim. Ja sam se doselila u Nove Banovce pre 4 godine, tako da neki moj staž u školi je poveliki i onda sam se odlučila za ovu organsku proizvodnju hrane, povrća prvenstveno. Pričemu mora da prođe određeni period od 3 godine da bi se dobio sertifikat sa kojim bi se mogla nastupati na svim pijacama. Jeste ga vi dobili? Ja sam sad u 3. godini. To je Nadate se? Nadam se, očekujem, ispunjavam sve uslove. To je takozvani period konverzije koji mora da prođe da bi se ispitalo zemljište, način rada, plodoredi. Jednostavno su veoma veliki zahtjevi kada je organska proizvodnja u pitanju. Da mi kažete šta sve proizvodite, ja ovdje vidim paradajz, papriku, lepo mi riješi bosiljak, čini da, mi se. Da, začine, od začina, pa imam, tako reći, sve začine, da ne nabrajem žalfiju, nanu, bosiljak, matičnjak. Paradajz, beli luk, krastavac, šavangrepu. Da, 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 sve, sve. E, ono što bih posebno htjela da skrenem pažnju jeste ovaj čeri paradajz. Mm. Koji je popularan na našem tržištu, ali samo u crvenoj, okruglastoj formi. Međutim, ja imam nekih 12 sorti čeri paradajza. Jel možete da prodate? Jel ima interesovanje? Ste ponudili na pijaci? Pa nije baš interesovanje onako kako sam očekivala. Uglavnom, ljudi ga ili vole ili ne. Znači nije ono drugačijeg ukusa. Jeste, jeste. I po meni je mnogo bolje koristiti ga u spremanju nekih jela, zato što da posebnu aromu jelima. Heklate? Heklam od podne do 3 kad je vruće u plasteniku. Heklam, volim da radim. Kape i? Kape i ove patofnice za bebe. Planiram da nastavim i malo veće brojeve, čak i odrasli se interesuju i oni, i njima se to da i to bilo interesantno, da, za po kući. Da, da, da. Ne, zapravo ovo su... Dobro, ovo je za
kao bebe, ne, kao da. Ne, ne hodajuće one tipa. Da, ali za starije sam bih rekao da za po kući, da, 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 da. Dobro, tu su i bundevice. Ukrasne tikvice, ovaj, i njih, one su zaista našle dobar, da kažem, plasman. Ovaj, svima se dopadaju, išla sam i po sajmovima. I na Kalemegdan je bio ovaj Beogradski manifest, pa u Osečini sam bila na sajmu šljive. Uglavnom svima se dopadaju, treba znati kako da se osuše, ovaj, i onda mogu da ostanu večito. Ono što još radim jesu kutije od dekupaže ili ovako ove police koje mogu da služe za, ili za začine. Ja sam sad donela tu neke teglice zimnice koje sam pravila upravo od povrća koje ja proizvodim. Znači, slikate i na drvetu, to je jedna zanimljiva, da, tehnika. Da, da, da. I radim ove slike koje su, ja sam ih prozvala trodimenzionalni ili reljefni dekupaž, zato što na podlogu stavljam masu i, koja ističe ili cetiće ili korpe ili zavisi. Ovo mi se jako dopada. To sam specijalno pravila za Beogradski manifest, pošto smo imali štand, turistička organizacija Stare Pazove, pa smo mi izlagali na tom štandu. Ovaj, mi iz udruženja Volim Banovce, i onda je to bila jedna svevrsna reklama. Pozdravljamo sve iz vašeg udruženja Volim Banovce, i mi ćemo se družiti sa svima vama iz udruženja. Kako stižete sve, mnogo toga, mnogo. Mora da se uradi od jutra do kasno uveče. Pa stižem. Ali pretpostavljam da i volite sve to što radite. Volim sve to. Mora da postoji ljubav, da nema ljubavi ne biste mogli ni da radite. Jednostavno, radimo već više od 15 godina, tako da... Saša, hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdravite sve u udruženju i slobodno dođete da predstavimo sve žene koje... Jel ima i muškaraca? U udruženju? Ima, ali nisu aktivni. Aktivni. Dobro, ali pomažu vam. Da, pomažu u nekim drugim stvarima. Hvala što ste bili moja gošća. Sličica i za vas. Tako je, hvala lepo. Sve najbolje i dođite mi opet. Pa, hoću, hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Budite od onih koji unapređuju svet i čine ga boljim. Naše druženje polako privodimo kraju. Gledamo se sljedećeg četvrtka u isto vreme sa novim gostima i temama, a do tada pratite nas u repreznim terminima i na društvenim mrežama. Voliti nekog znači pristati da ostariš sa njim. Gledamo se 22. septembra. Do tada, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.